Znam da sam obećao da će biti Intel i9 i mobile laptopi, da objasnimo u čemu je zapravo razlika u Kaby Lake-u i kasnije Coffee Lake. Ali onda se predomislio i rekao sam, a što ne bih snimio Ryzen 3, 5 i 7? I onda Threadripper i9 uporedio, a mobile laptopi jedno. Pa tako ću da odradimo. Znači, sada ćemo pričati o Ryzen R3, R5 i R7. Znate šta smo dugo čekali? Čekali smo da AMD preuzme filozofiju Intela i to su preuzeli fenomenalno. Čak mogu da kažem, zeznuli su u jednom segmentu preuzeći chipset. Da, znate, preuzeli su chipset i tako da će Intel u jednom momentu morati promeniti ime chipseta na neko novo ime. Ali, šta su još preuzeli? Preuzeli su filozofiju procesora. Imali smo, odnosno imamo i dalje, i3, i5, i7 i i9 procesore. Najnovije, prvi put videli smo ove godine te i9 procesore. A zatim, AMD je došao sa filozofijom, ako oni hoće da idu sa i, Intel, mi će idemo sa R, Ryzen, odnosno Zen arhitekturom. Nisu htjeli da idu sa A, već hoće da idu sa R. I tako, imamo R3, R5 i R7. I onda nam je jasno govori da R3 ide na i3, R5 na i5 i R7 na i7. Počet ćemo zapravo od najlošijih procesora. Kada kažem najlošiji, on košta $100, odnosno $110. A za gaming ide možda pogura sve igre. Kako možda kažemo da je loš? Zapravo to je najlošiji procesor iz Ryzen arhitekture i oni imaju naziv R3. Imaju 4 kora, 4 threada, što znači da nemaju hyperthreading. Nažalost, u gamingu nije ne potreba hyperthreading, pa AMD je išao tom filozofijom da, a neće da ubacimo hyperthreading, spustit ćemo malo cenu da se, da kažemo, jurimo sa Intelom. Oni ne da se jure sa Intelom, oni su jedno dva koraka ispred Intela što se tiče cene i performance price odnosa. Zatim, šta imamo dalje? Znači, cena je od 110 pa do $130, kako je AMD deklarisao. Imamo potrošnju od 65 W i cooler koji ide uz R3 je Raid Stealth. Zatim smo došli kod R5 procesor. Sad pretpostavljate da će R5 biti pandan i5-u. Sada nije jednostavno pandan, zato što R5 je procesor koji možete koristiti za streaming. A kod Intela i7 se koristi za streaming. Kada mislim streaming, mislim na one procesore koji imaju toliku fizičku snagu i logičku, da poguraju bukvalno i streaming, i gaming, i šta god vam treba u pozadini. R3, da kažemo, može to povući, ali sa nekim lošim igricama, pa ne lošim, da kažemo, malo slabim igricama i sa smanjenom grafikom, ali R5 će pogurati bilo koji streaming, bilo koji video editing i bilo šta što vam treba u oblasti YouTube-a. Zato kažem, R5 je po meni fenomenalna kupovina za nas obične smrtnike, a pogotovo R5 1600. Kada sam rekao da se koristi za streaming, jednostavno onda shvatate da u sebi imaju hyperthreading, što je zapravo tačno. Ali kod R5-a imamo dve vrste, da kažemo, dve varijante procesora. Imamo R5 koji imaju 4 korova i 8 threadova i imamo R5 koji imaju 6 korova i 12 threadova. Sada vjerojatno pretpostavljate, 1400 ima 4 korova i 8 threadova, 1500X ima također 4 korova i 8 threadova. Zatim imamo 1600 i 1600X koji imaju 6 korova i 12 threadova. Sada koja je cena? Cena ovog 4 kora 8 threada procesora, odnosno dve varijante, od 170 pa do $190, zavisi gdje ćete naići. A cena R5 1600 i 1600X je od $220 pa sve do $250, što u praksi u Srbiji znači da će imati cenu negdje od 200 pa do $220, zavisi od prodavnice. Još jedna stvar koju nisam rekao jeste potrošnja. Svi oni troše 65 W, što je fenomenalno. AMD je toliko kuburio što se tiče te potrošnje, da su jednostavno napravili toliki pomak da to nije normalno. Imamo 65 W na sve varijante, znači 1400, 1500X i 1600, dok na 1600X imamo procesor koji troši 95 W, sada mislite da je to 50% više. Ali zamislite, nekada su procesori u početku trošili 140 W kod AMD-a, a bili su na 2 do 3 pa i 4 puta slabije od ovog Ryzena. Još jednu stvar koju nisam rekao, a to je koje coolere posluje. R5 1400 posluje Wraith Silent, znači to su oni coolere što idu uz R3. Zatim imamo Wraith Spire koji ide uz R5 1500X i R5 1600. A šta je sa 1600X? Jednostavno, uz njega nisu ubacili cooler, troši 95 W, dosta će se grejati i onda mu treba neko bolje hlađenje, što je totalno tačno. Sada smo došli do posljednjeg Ryzena, zapravo nije posljednjeg Ryzena, ali u ovom klipu jeste posljednjeg Ryzena, to je R7. Pa pretpostavljate da ima također core-ove, threadove, turbo boost i tako dalje. Neću pričati turbo boost, bit će ovdje sve sa strane, tako da vidjet ćete karakteristike svih procesora ili bit će preko celog ekrana, tako da možete vidjeti. Jednostavno, ljudi, bespotrebno je pamtiti neke glupe informacije. Jednostavno, trebate ući u fazu šta je šta, a šta nije, a šta jeste. Tako,
R7 imamo, koji treba da bude Pandan i7, ali zapravo nije Pandan i7, zato što je mnogo bolja kupovina od i7, a najbolja kupovina iz Ryzen R7 serije 1700. Onda imamo 1800 i 1800X. Sada, zašto kažem da je po meni najbolja kupovina R7 1700? Zašto sam rekao da R7 1700 po meni je jedna od najboljih kupovina što se tiče Ryzen serije? Znači imamo R3 gde je 1200 brutal za gaming i najbolja kupovina iz R3 serije. Zatim imamo R5 1600 koji je najbolja kupovina iz R5 serije. I sada imamo R7 1700 koja je najbolja kupovina iz R7 serije. Zašto kažem najbolja kupovina? Jednostavno, verno ili ne, ja obožavam onu LED na Spire-u. I zapravo to je jedina varijanta gde imate na Spire-u, odnosno AMD Cooler, onu LED. Kako se zove čepo? LED ring, tako je. RGB LED ring, tako. Sada svi pretpostavljate da, pošto je jači, verovatno troši više struje. Ali R7 1700 zapravo troši 65 W, koliko troši i R5 1600. Onda imamo R7 1800 i R7 1800X koji troši 95 W. I ako želite neki cooler koji je stvarno, da kažemo, solidan, imate AMD-ov Wraith Max, pa ga probajte, čepe, snimo klip o tom, ali po meni je preskup. U ovom klipu neću pričati o Threadripper, ali ću se pozabaviti tom filozofijom ako su uzeli ime, znači R3, i3, R5, i5, onda su mogli da uzmu i i9, R9. Razumite, ali Threadripper, zna se šta je Threadripper, pričat ćemo u narednom klipu i poredit ćemo Threadripper sa Intelom i9 i vidjet ćete koliko je zapravo bolji u bilo čemu. Naravno, nadam se da će Coffee Lake izaći neke, da kažemo, karakteristike, neke testove da mi možemo lagano vidjeti. Vidio sam da je Benchmark preuzeo da radi Coffee Lake i nadam se da će uskoro odraditi da bih ja mogao nešto da vam spomenem u sklopu narednog klipa koji će biti Threadripper i i9. Ali hajde da završ ovaj klip i da se pozabavimo, znači, zaključkom. Što se tiče sedme generacije, znači Kaby Lake-a i Ryzen generacija je jednostavno mnogo bolja. Zašto? Imaju odličan performance cene. Znači, ne znam što da vam kažem. Neverovatni su što se tiče, kada pogledate cenu i taj performance koje nude, i multicore u Ryzenu i Kaby Lake-u, to jednostavno ne može da se poredi. Jedini segment gde može da se poredi jeste single core. Ali kada se uključi u gamingu, kada stigne sva optimizacija, vidjet ćete zapravo koliko je Ryzen bolji od Kaby Lake-a. Što je jednostavno bolji? Pa tipa treće još 5-6 godina. i5 ne može se porediti sa R5, mnogo je bolji. Po meni, kao što sam rekao, najbolja kupovina za nas obične smrtnike R5 1600, pa i 1600X, ali onda morate dokupiti neki cooler. A na R5 1600, obično cooler na stok, može, da kažemo, sasvim solidan overclock da se odradi i nije vam potrebno ništa drugo. Koliko želite 1600X, odlična kupovina. Također, S7 je stvarno dobra kupovina, R7 1700. A što se tiče gaminga, R3 1200 je više nego što vam potrebno. Čepa je snimio klip, vidjet ćete, za gaming računa do 400 evra. I ljudi, ukratko, to je to što se tiče. Ha, nije sve to. Znate, kod Intela morate da kupite procesor koji ima onu K oznaku, znači ono K. Pričao sam te sufikse K, znate. Kod Ryzena to ne morate. Zapravo, ako svi Ryzeni mogu da se klokuju. Okej, možda ste taj klip i vidjeli gdje je čepa sastavio gaming računa za 400 evra i zapravo mnogo lošo. Znate, ništa ne valja, 400 evra. Šta može se sastaviti za 400 evra? Ajde čepa, evo ga, space, tu i hejtuj me nešto. Šta mi hejtuješ, 400 evra? Šta je možda, R3, kakve R3? Bolje stavio i3. Kakve R3, ajde. Neću pričati. Nemaš pojma. To si čuo? Nemaš pojma. Ugasi sva svetla, ali i dalje nemaš pojma. I snimit ću klip. Nemaš pojma. Svati, G4 560 je bolje od R3 1200. Nije! Jeste! Nije! A nije, ljudi, pa nije, jednostavno nije bolji. R3 1200 je više nego što je potrebno za gaming. Ja, očim sam ne pomenuo, R3 1200 dobio sam svetlo. Znači, ljudi, stvarno, Ryzen kupovina je danas nevjerovatna. Čekat ćemo Coffee Lake da imamo šta će ponuditi, ali... Ne može da se poredimo, tako? Tako. Ne može, jednostavno ne može. To je to. I to je to što se tiče Ryzena R3, R5, R7 u narednom klipu. Ili će biti mobilni laptopovi, odnosno mobilni procesori, da malo objasnimo. Možda bude čak i Coffee Lake. Ili bit će Threadripper vs i9. Evo, glasite u komentarima šta hoćete naredno, a mi se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao!